Dobro jutro, Srbijo. Dobrodošli u jutarnji program Happy Televizija. Ja sam Aleksandra Brčić i vaš sam domaćin sve do 11 časova. Na samom početku jutarnjeg programa vremenska prognoza, bare meteorolozi kažu, cele naredne nedelje i ovaj sam poslednji dan u ovom vikendu će biti kišan. Lepše vreme nas očekuje tek krajem maja. Ali šta nas to sve očekuje ovoga vikenda u Srbiji? Pitaćemo naše reportere pre nego što predstavimo goste i započnemo sa prelistavanjem. Prvo idemo do Novog Sada, tamo nas čeka moja koleginica Tijana. Tijana, dobro jutro. Kako nam je ovo jutro osvanulo u Novom Sadu? Dobro jutro. Da vas obavestimo šta vas to danas očekuje i da li eventualno ima nekih uključenja i isključenja. Studio. Hvala Tijana na ovim informacijama. Dakle, kao što ste čuli od Tijane, bilo kakvu psihičku tegobu da osetite u bilo kom trenutku, postoje SOS telefoni, dakle nemojte se ustručavati da potražite pomoć. A kakva nam je situacija u Beogradu? Pitamo Milicu. Milice, dobro jutro. Da li ima uključenja i isključenja? Vraćamo se kod Aleksandre. Hvala ti, Milice, na ovim informacijama. Hvala i tebi, Tijana. Čućemo se nešto malo kasnije da nam kažete šta to očekuje i Beograđane i Novosađane ovog poslednjeg dana u ovoj nedelji. A mi započinjemo ovaj jutarnji program, kao i svako jutro prelistavanje. Poželit ćemo dobro jutro mojim gostima sa nama da nam kažete šta to očekuje i Beograđane i Novosađane ovog poslednjeg dana u ovoj nedelji. A mi započinjemo ovaj jutarnji program, kao i svako jutro prelistavanje. Poželit ćemo dobro jutro mojim gostima sa nama u studiju su, tačnije sa mnom u studiju su... Ovog jutra sam sam, mojih kolega nema, ali ja se nadam da će vam biti dovoljno prijatno sa mnom, iako sam sama. Andrija Jorgić, direktor borbe, dobro jutro i dobro mi došli. Dobro jutro i bolje vas našli. Uvek mi je zadovoljstvo da gostim kod vas. Hvala lepo. Milana Vuković, Centar za društvenu stabilnost, dobro jutro i vama. I profesor doktor Goran Puzić, možemo da kažemo ekonomist. Dobro jutro i vama. Dobro jutro i vama, Aleksandra, i vašim gledacima. Evo, započinjemo prelistavanjem, ali pre nego što krenemo na... Zaista teška nedelja je i teški dani su iza nas. Nadamo se da nisu ispred nas. Ali evo, ja bih voljela da počnemo sa jednom malo opuštenijom temom. Evo, sinoć završena Evrovizija. Švedska je pobednik. Srbija na 24. mesto. Mislim da je dobar uspeh što smo uopšte i došli do finala i ušli u finale. I upravo je tako. Dobro jutro, Srbijo. Nastavljamo jutarnji program, ali nastavljamo servisnim informacijama. Dakle, ponovo se selimo na ulice grada Novog Sada i na ulice glavnog grada Beograda. Dakle, pitaćemo prvo Tijanu. Tijana, šta se otvara i šta se zatvara ovoga jutra u Novom Sadu? I da li ima uključenje i isključenje? Dobro jutro, Aleksandra, još jednom svima vam u studiju i svim našim dragim gledateljima. Sada uskoro vam se javljamo sa lepom i zanimljivom pričom. Aleksandra? Hvala lepo, Tijana, na ovom uključenju. Sada te isključujemo, prelazimo u Beograd. U Beogradu čini mi se da je Milica negde u blizini arene. Eto, nažalost, 24. mesto kada je Srbija u pitanju i pesma Evrovizija. Nadamo se da će u narednim godinama upravo uspećemo, nadam se, da zapalimo arenu i da bude što veći broj ljudi upravo u istoj, tako što ćemo dovesti Evroviziju konačno ponovo u Srbiju, ali kakva je situacija trenutno u okolini arene, reći nam Milica. Milica, dobro jutro, kako je stanje u Beogradu? Vidimo se nešto malo kasnije.
Hvala, Milice. Dakle, ovo je zaista lep poziv, pogotovo kada znamo da su učenici matematičke gimnazije iz cele Srbije. Dakle, poslali smo 6 takmičara, svih 6 takmičara je donalo medalje Srbiji. Dakle, ovo je zaista lep poziv. Na koji način roditelji mogu da provedu vreme sa svojom decom? A mi prelazimo na narednu temu. Dakle, naredna tema jeste interesantna, iako su danas izbori u Turskoj, ali izbori koji su održani pre, možemo sad već reći nešto, više od mesec i po dana, 2 meseca, to su izbori u Crnoj Gori. Doneli su ti izbori razne promene. Crna Gora je posle toliko godina dobila novog predsednika, ali šta nas čeka i šta čeka Crnu Goru 11. juna? Ono što je Crnu Goru čeka u budućnosti, to je za nedelju dana inauguracija, predaja, da kažemo, trona. Kako će i da li će proći mirno ili ne, reći će nam naši gosti, a to su Vladimir Vuković, politički analitičar. Dobro jutro i dobro mi došli. Predrag Savić, advokat. Dobro jutro i vam. Kratku pauzu i nastavljamo vrlo brzo dalje. Ostanite uz nas. Dobro jutro, Srbijo. Predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić i ministar unutrašnjih poslova Bratislav Gašić u ovom trenutku prisustvuju u Smederevu, tačnije u mestu u okolini Smedereva, Duvanište, prikazu neregistrovanog oružja. Upravo se tamo uključujemo. Dakle, sačekat ćemo još nekoliko minuta, izgubili smo vezu. Dakle, prikaz se sastoji od preko 9000 predatog neregistrovanog oružja, nekoliko stotina isto tako eksplozivnih sredstava, od čega ja mislim da je negde 711 bombi iz olja i sve će to moći u ovom trenutku da se vidi u Duvaništu. Sada se i obraća predsednik Srbije Aleksandar Vučić. Uključujemo se.